Rusija održava kontakt sa svim stranama u sukobu na Bliskom istoku i učini će sve da deeskalira situaciju, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. U kontaktu smo sa Teheranom, Izraelcima i Palestincima, rekao je Peskov, odgovarajući na pitanje novinara TASA. On je dodao da Rusija naravno čini sve što je moguće da pozove strane na uzdržanost, kao i da olakša napore za deeskalaciju tenzija. To ćemo i dalje činiti, istakao je Peskov. Portparol Kremlja je istakao da je situacija u regionu i dalje veoma napeta. Svakako je veoma važno postaći uzdržanost, rekao je Peskov novinarima. Izraelska vojska je 26. oktobra izvela udare na vojne objekte u Iranu kao odgovor na, kako su naveli, neprekidne napade. Prema iranskim snagama protivvazdušne odbrane gađane su vojne lokacije u provincijama Ilam, Teheran i Kuzestan, ali je prijavljena samo ograničena šteta pošto je protivvazdušna odbrana zemlje odbila glavni napad. Iranska vojska saopštila je da su poginula najmanje 4 pripadnika vojske. Teheran je 1. oktobra pokrenuo masivan balistički i hipersonični raketni napad na Izrael kao odgovor na ubistvo visokih zvaničnika palestinskog pokreta Hamas, šiitskog pokreta Hezbollah sa sjedištem u Libanu i iranske islamske revolucionarne garde. Izraelski generalštab je obećao da će izabrati pravi trenutak da iznenadi Iran kontranapadom, dok je iranski vrhovni vođa ajatolah Ali Hamneji upozorio da će Izrael dočekati još veće udare.